Pevanjem se bavi preko 40 godina, a pisao je hitove za brojne pevače sa naše javne scene. Njegove pesme broje milione pregleda na YouTube-u, a nedavno je bio u žiži javnosti jer je progovorio o svojoj borbi za nacionalnu penziju i poteškoćama da pravo na istu i ostvari. Bio je u braku sa pevačicom Zlatom Petrović, u kom je dobio sina Mikija, a sada je progovorio o nepoznatim detaljima iz vremena kada su živali zajedno. Danas slušamo ispovest Hasana Dudića. Ja sam nju naučio, ja sam je ovaj radni staž sredio, kad sam meni i nju sam naučio da plaća redovno, eto sad ima svoju penziju. Dobit će i iz Austrije isto penziju, ja sam je ovo sve pomogao da dobije i naučio je. Pa šta će meni da preko ona živa i zdrava, nek imam za sebe, ja sam, mene samo malo zdravlje da služi, mene nije sramota da bilo šta radim. Ja sam sposoban čovjek i još mogu i da sviram dobro i da pevam, hvala Bogu. Mada sad je došla druga muzika, sve se izmenilo, ali ja poštim svako vreme, nosi svoje vreme. Ja sam nju naučio da bude dama, ali sam sebe malo u zadnje vreme u kanal bacio. Ali ona je dobar čovjek, ali malo je izrađena, život je namučio isto i onda malo je i ona u nekom svom sada kako bi rekao fazonu. Šta je njoj trebalo da ona priča da se udavala od 14 godina te ona i ovo, što spominješ to? Ja ne znam da li se oni toliko mene plašili. Kad odem u selo tamo, nikad niko nije rekao meni Zlata je bila udata ili za nekog. Nikad, evo, často reći, nikad niko nije smeo da mi kaže ili za nju. I ona posle svega, što moraju naši unuci da znaju šta si ti radila? Sad ti unuka 15 godina puni. Što moraš da pričaš? To me malo nervira. Čovjek koji je odgajio, to je bio Bora. On je, sa njim je odgajana kod njega u kući. A njena majka pre Bore imala nekog Žiku iz Kruševca. A pre Žike bio je i ovaj Matija Gubec. Matija, tako se zove, umre i on mučenik. Ona je čula da Matija rekla da se otac zove Mile kao. A on je bio tu neki alatičar, čuo alat pri onome carini. Pa znaš, ima alatnica. Buda za sneg, ono, za lopat, on je to valjda čuo, koliko ja zna. I nije ni bitno. Ja sam pevao, imao na poselu. I sećam se ko juče da je bilo. Miki je imao dve godine, dve i po godine. Tri, ne verujem da je imao tri. I završili smo koncert i čovjek prilazi meni, samo da ti kažem, rekao, ja se izvinjam, samo da platim račun. On, meni rukom. To je ovaj, a vidim obučen plava košina, ko ovi, znaš, ono, kondukter. I ja kad ti je on prišao Zlati, ja sam tvoj otac. I ona meni kaže, može da sednemo u restoran Park. Rekao, ajde da sednemo. A pošao sam jednom drugu u bolnicu, imao je udes težak, pa da ga posetim. Ajde, rekao, sećam. I mi seli, on počeo nešto. Dolazio sam ja u Sarajevo, tražio sam vas na Vrelu Bosne. Šta da radim neko na Vrelu Bosne? Pecam ribu. Mene tražiš u hotel Bristol, hotel Evropa ili negdje to. Svako će ti reći. Ali tako je počela priča. I onda je on s njom kontakt. Ja kažem njoj, ako ti misliš da ti je on otac, ali ja koliko vidim, meni ne ličiš na njega. To su moje reči. Vadi krv, neka da radite DNK, kako se kaže, tako. I oni tamo, mic, i onda je on s njom tako petljario, kao poslušaj nešto, pa malo sad od pokojnicima sve najlepše. I to je prošlo tako, zato ona nju, a ja sam je lepo rekao, da bi znala ko ti otac. Bili su ta ljudi svi živi. Tap, tap, na koga želiš,
zamoliš ga DNK, ali je svima ona pomogla, iako i ne zna, poslala pare valjda i za spomenike. Ona je dobra dušom, ona je ovaj... Šta će, to je možda malo proganja, što... Ja sam je na vreme rekao, uradi taj test i znaš ko ti je otac. Oni su sa mnom u dobrim odnosima, pogotovo Sanela. Sanelu, kako je se rodila, ona je moja miljenica. Ona je bila moja zakletva i ostala. Ja nju volim koji ne razvajam od mog Mikija, to je isto. Pa sve ja nju volim isto. Sanela, šta god treba, ona mene bar nedeljno jedanput, dvaput okrene. Striko, kako si, si zdrav, jel ti treba nešto, jel ti treba novaca, jel ti treba lekova, do duše i goca. Mene, čujemo se, Haso, jel ti treba nešto, ajde da se vidimo kad možeš, ajmo dođi, sve najbolje, ne mogu. Ili da je ode malo u Ameriku, ona ima malo decu, malo dete, ali to su sve moji. Mi pa nema nas puno, mala smo mi, familija. Tako da nemam ja za moju decu sve najbolje, i Mihajlo, i Ilda, Sanela i njihova deca, to su moji.